Ajmo Cili, gazi ga, ne u mestu ništa. Tako i ne možeš da prođeš. Ajmo, nameštaj sledeću. Lopta kod Manića, ajmo. Ajmo, ko je odbrambeni? Maniću pliži Ciliju. Opa, ajmo, gazi ga. Opa, ajmo sledeća. Bravo Maniću, ovo je bilo odlično, Maniću. Ajmo sledeća, ko je na redu? Cili, priđi tamo, Cili.